Bırakalım. Kaldırsın. Если горки освободишь. Нам договорились. Samo da ne puštaju ruku. Nemojte me. Sve je to dobro. Samo napred. Bravo, Milan. Samo napred. Bravo. Ne puštaj se. Bravo. Bravo, bravo. Samo teraj. Samo napred. Ne puštaj se. Slučajno, ne puštaj ruku, ne puštaj Bravo! Samo Čemat? Op, op!
Dobro, ne znam. Sad ga vam, sad ga vam. Ali ako se dođeva da je drugo ne. Opa! Ajde, Kube! Opa! Kad neće ne mora oni. Bravo, Becky! Dva minuta. Dobra prova. Kažu sad. Aj sad. Sad zaginite, sad zaginite. Evo je Mira, evo je Mira. E, nisam se snimila, valjda ova mene gleda, ne? Neka neka pauza. Sad je oboljeno neko slič. Igramo Reaktor bi neki smešan, da ne znam nekog ljudi, ne znam. Ne, prethodnik. A, doba malo. Da sam već kuću, ne